U Novom Sadu napet početak sednice gradskog parlamenta gde su u isto vreme sednice sazvali i gradska vlast i opozicione stranke u Beogradu. Skupština Srbije nastavlja sa radom i diskusijom o rebalansu republičkog budžeta za ovu godinu. Predsednica parlamenta Ana Brnabić poručuje da ako opozicija ne bude previše govorila danas, moguće je da će sednica o litijumu biti u ponedeljak. Izraelska vojska izvela je novi talas napada na pojas Gaze i Liban. Tvrdi da su se u školi u Gazi krili Hamasovi operativci, te da je meta napada u Bejrutu bio šef vazdušnih snaga Hezbolaha. Broj poginulih u intenzivnim vazdušnim napadima Izraela na Liban od ponedeljka dostigao je 558. Ja sam Tatjana Aleksić. To su naše današnje teme. Počinjem N1 Studio Live. U Novom Sadu burna sednica gradskog parlamenta, u isto vreme sednice su sazvali i vlasti opozicione stranke. Redovna sednica Skupštine grada bila je zakazana za 10 časova, ali su opozicioni odbornici najavili da će pola sata pre toga započeti sednicu koja će imati samo jednu tačku, vodosnabdevanje pijaćom vodom. Danas vam se obraćam u ime cele opozicije novosadske. Želim da vam saopštim da je Skupština grada, odnosno predsednica Skupštine grada, dva puta odbila naš predlog za sazivanje vanredne sednice na kojoj bi se raspravljao samo o jednoj tački dnevnog reda, a to je formiranje komisije, ekspertske komisije koja bi utvrdila odgovornost za vodosnabdevanje u gradu Novom Sadu tokom meseca augusta, odnosno za neispravnost pijaće vode koju građani plaćaju, a bili su prinuđeni zbog neispravne vode da dodatno opterećuju svoje budžete i da kupuju vodu. Kako naši zahtevi nisu usvojeni, mi smo iskoristili naše pravo koje imamo po poslovniku, jer u ovom sazivu, po prvi put, za 12 godina opozicija ima 32 odbornika, to je respektabilan broj, u svakom slučaju nas je više od 1/3. To nam daje za pravo koje smo iskoristili i mi smo sazvali vanrednu sednicu Skupštine grada, koja je trebala da se održi, mi se nadamo da će se održati, radit ćemo na tome, pre redovne današnje sednice. Molim vas da osadnete se nama i da nas pratite unutra, jer mi imamo pravo prvi da održimo ovu vanrednu sednicu pre nego što se održi ova redovna. Kao što vidimo, unutra su predstavnici vlasti sa namerom da nas onemogući u tome. Mi ćemo istrajati našim zahtevima i nećemo odustati od namere da održimo ovu sednicu. Imamo pravo kao 1/3 odbornika po poslovniku da sazovemo vanrednu sednicu. Sazvali smo je danas za 9:30. Vanredna sednica je trebala da se održi koju je zakazala opozicija. Dakle, imamo puno pravo i po statutu i po poslovniku da održimo tu sednicu. Trenutno nas Srpska napredna stranka sprečava u tome jer oni nisu spremni da rade i da objasne građanima šta se desilo u julu sa vodom. Dakle, oni nisu spremni da govore o istini. Za razliku od njih, mi jesmo, hoćemo i ovde ćemo provesti, ako treba, i 3 dana i 5 noći, koliko god, da bi građani saznali ne samo to, nego šta se dešava sa javnim preduzećima, otkud 141 tačka dnevnog reda. Dakle, to je obstrukcija ovog parlamenta, mi to ne radimo, mi želimo da radimo za razliku od njih, koji znamo svi kakvi su. To znači da nećete izaći dok vam ne ispune... Dakle, dok se ne održi vanredna sednica koja je opozicija zakazala, redovna se neće održati. I to tako će biti. Trenutno nije u toku konferencija za medije. Evo, može ona da priča sa vama. Ona je raspoložena. Zašto je razlog? Oni imaju prava po... Nije konferencija za medije. Sada krećemo u 3. redovnu sednicu Skupštine grada. Šta ćete ako opozicija ne... Gospodje, nije konferencija za medije. To se tamo održa. U toku konferencije pomešali ste mesto. Ovo nije mesto gde ja vam odgovaram na pitanja. Zaista, ja bi vam odgovorila da je konferencija u toku. Dobro, i vi ste ovde. Pa vi ste teritorijalno na pogrešnom mestu. Evo, ako ona raspoložena, ako ona priča s vama. Trenutno počinje 3. redovna sednica Skupštine grada.
Konstatujem da na ovoj vanrednoj sednici prisutan dovoljan broj odbornika, tako da imamo kvorum za njeno održavanje. Stoga bih odmah prešla na glasanje o prvoj tački dnevnog reda. Molim vas da podizanjem ruku se izjasnite da li ste za formiranje ekspertske komisije. Molim vas da se Da, videli ste kako je to izgledalo tokom jutra. Se opratila je reporterka N1 Lea Apro. Lea, šta se trenutno dešava? Da, upravo je nastavljena sednica, pošto je bila pauza jer je zasedao odbor, administrativni odbor, da se verifikuju mandati, pošto će biti i razrešenja i biranja novih odbornika. To je zakazano barem za ovu sednicu, a kao što ste imali prilike da vidite pre ovog uključenja, od jutros je ovde jako burno, sve vreme, ne znam koliko čujete sad zbog ovde u holu, ali sve vreme traju paralelno dve sednice. Znači, odbornica LSV-a Maja Mrnuštik od jutros, od 9:30, od kad je opozicija ušla u sednicu sale, stoji tik pored mesta predsednice Skupštine grada Dine Vučinić i sve vreme paralelno traju dve sednice. Inače su više od 10 odbornika je dobilo po dve kazne tokom svojih obraćanja, opomene, a dvoje su dobili, znači Miran Pogačar i Maja Mrnuštik su dobili tri, što znači u suštini uslov za odstranjivanje sa sednice. Ja o svim dešavanjima razgovaram sa odbornikom DSS-a Milošem Tubićem. Gospodine Tubiću, kako vi vidite cela ova dešavanja i sve ono što se desilo od jutros? Pa ovo je velika sramota i jedan udarac na parlamentarni život grada Novog Sada. Nakon koalicije NADA i sve druge sa izborne liste udružene za Novi Sad su dva puta pokušali da zakažu vanrednu sednicu vezanu za ispravnost vode i utvrđivanje komisije koja bi, nezavisne komisije koja bi utvrdila situaciju koja se dešavala avgusta meseca, septembra, ali i generalno situaciju u javnom komunalnom preduzeću vodovod i kanalizacija. A povodom pojavljivanja rezultata gde su metilje, odnosno valjkasti crvi, prisutni na skoro, ja mislim, 10% uzoraka vode. Po pravilniku je vrlo jasno, crvima nije mesto u vodi. Nažalost, to očigledno Srpskoj naprednoj stranci nije dovoljno. I dva puta su na legalni naš zahtev da zakažemo sednicu jednostavno odbili to, predsednica Skupštine i organi Skupštine. Onda smo mi iskoristili pravo i jutro zakazali trećina poslanika vanrednu sednicu vezano za ostvarivanje upravo te komisije i ocene stanja u javnom komunalnom preduzeću vodovod i kanalizaciju i uopšte ispravnosti vode u Novom Sadu, zato što je narod veoma zbunjen. Ja ne vidim bitnije teme od ove teme koje smo trebali. Nažalost, u 9:30 ljudi Srpske napredne stranke sa obezbeđenjem koje je tada bilo još uvek zaposleni ljudi iz Skupštine su zauzeli mesto predsedavajućeg, potpredsednika Skupštine i mi nismo praktično mogli da započnemo normalno sa radom. Došlo je do jedne paradoksalne situacije da smo imali kvorum, zato što je bilo 32 poslanika, odnosno odbornika opozicije i 40 pozicije. Oni rade
sve vreme svoju sednicu, od 10 sati, pardon, a nas su naravno onemogućili da našu održimo i sad imamo dve paralelne sednice. I mi trenutno nemamo kvorum, a one rade sa kvorumom od jednog čoveka, kako sam dobro upućen. Pokušali smo sada da pričamo kao ljudi i da iskoristimo ovu kratku pauzu vezano za sastanak administrativnog kadrovskog odbora, da jednostavno kao ozbiljni akteri na političkoj sceni u Novom Sadu, ili ipak oni su dobili 53% glasova na koji god način, da su dobili, dobili su, da ne ulazimo u to, mi smo dobili ostatak, znači moramo i mi njihova žaliti, ali i oni nas, oni manjinu, koja baš i nije takva manjina, moraju negovati i dopuštati naše sednice koje su sasvim regularne i uz saglasnost statuta grada Novog Sada. Ono što se trenutno dešava da odbornica Maja Mrnuštik stoji tamo pored predsednice Skupštine grada. Kako ćete razrešiti ovu situaciju? Koji su vam planovi? Hoćete celu sednicu, ovako tada kažem, držati pozicije, jer sad to se sad trenutno svodi na to? Tako je. Mi sad prisutujemo većim nekim stvarima koje nikad ranije nisu bile. Znači, privatno obezbeđenje nikad nije ulazilo baš na sednicu, u prostor Skupštine grada. Koliko sam čula, to jeste obezbeđenje Skupštine grada, samo što ne nose obeležja. Ljudi koji su u početku bili s nama su zaposleni i dobrodošli su naravno da budu sa nama. Ljudi koji smo zamolili da se identifikuju i da daju svoje licence, na osnovu čega kao privatno, da li prvo imaju licencu za, da rade obezbeđenje, a zatim da vidimo i na osnovu čega mogu da prisustvuju sednicu, to nismo dobili do sada, ni identifikacije, niti rešenje. I ono što je još strašnije je da je u toku ove pauze to obezbeđenje zauzelo sedišta predsednika i potpredsednika. To se do sad nije dešavalo. Mi nismo navikli baš u Novom Sadu da vidimo, to je nažalost, počeli smo se navikamo da vidimo ove mišićave, nabildovane i setovirane ljude koji sad rade očigledno naš posao, čim su useli na naša mesta i blokirali kretanje ka mesto gde se nalazi, gde bi trebao da se nalazi predsedavajući Skupštine naše vanredne, a nalazi se njihove. U jednom momentu je stigla i policija na poziv i opozicije i vlasti. Oni su čekali ovde jedno vreme, kako smo saznali, čekali su naređenje o daljem postupanju, ali na kraju su napustili ipak Skupštinu za sada. Kako vi to vidite? Da vidimo kao jedna, nažalost, da eto, ne vlada jednostavno pravo i pravda u državi, ne vlada zakon. Mi smo jasno 3 puta opomenuli sadašnju predsjednicu Skupštine da nam ustupi u 9:30, kad je naš termin za Skupštinu. Zamolili smo gospođa Maja Mrnušti, koju smo izabrali da vodi sednicu, je izrekla 3 opomene. Mi smo pozvali obezbeđenje koje je trebalo da upozori jednostavno i da nam omogući. Naravno, obezbeđenje, nažalost, nije reagovalo. Sledeći je organ koji smo mi pozvali, a naknadno i oni, to je MUP Srbije, koji je zatečen situacijom, očigledno ne sme da reaguje, nije nam omogućio rad. I sad ćemo da ovako do nedogled, do god možemo da izdržimo, a izdržat ćemo, da se borimo da građani Novog Sada saznaju šta se desilo sa pitkom vodom, a s druge strane da održimo i ovu sednicu koja ima toliko bitnih stvari, vezano je za prinudne naplate, sudske naplate grada Novog Sada. Jako je bitno i to da se održi. Hvala vam, gospodine Tubiću, što ste govorili za televiziju N1. Hvala vam. Čuli ste odbornika DSS-a Miloša Tubića, sa kim sam razgovarala o burnoj sednici, odnosno o 2 sednice koje se trenutno održavaju u Skupštini grada Novog Sada. Kao što ste čuli, opozicija nema nameru da napusti sednicu, sve vreme se preklapaju i govornici. Maja Mrnuštik, odbornica LSV-a, stoji sve vreme pored predsednice Skupštine grada Novog Sada Dine Vučinić, i svi održavaju svoju sednicu trenutno. Hvala ti, Lea. Čuli ste našu Leo Aprut, kako izgleda danas sednica gradskog parlamenta u Novom Sadu. Čućemo se sa Leom i kasnije pratimo razvoj ove situacije. O kvalitetu vode u glavnom gradu Vojvodine bilo reči i na drugom mestu. Gradonačelnik Novog Sada Milan Đurić rekao je danas da treba verovati relevantnim institucijama i tvrdi da voda u Novom Sadu nije štetna za zdravlje ljudi.
Ja sam ubeđen da voda nije ispravna za piće bila tada, pa prvo bi ja zatvorio vodovod ili vodu za piće, proglasili da nije u Novom Sadu, jer moramo sprovoditi dela koja i nalaze i izveštaje koje ipak neke relevantne institucije vrše i za to su plaćeni, za to su se školovali i usavršavali. Što se tiče predloga opozicije, mislim, meni je to samo teška politika. Ja bih više volio od njih da čujem konstruktivne predloge kako u gradu da bude bolje, mislim, kako šta da radimo, dovedemo nekog novog investitora, da nešto asfaltiramo, da, kažem, da radimo neke konkretne stvari, nego mi od vodi pričamo, mislim, negde od 18. augusta se bavimo vodom u gradu Novom Sadu i stvaramo neku tenziju, nosimo uzorke iz bunara, prezentujemo da su to uzorci iz česme. Evo, jedva čekam se završi krivični postupak protiv gospođe Tabaković da bi mogli, kažem, i mi da ponesemo krivične prijave protiv ljudi koji su stvarno širili paniku. Videli smo kako je u Novom Sadu, evo kako je u Beogradu. Skupština Srbije zaseda peti dan za redom. Na dnevnom redu je rasprava 146 amandmana koje je podnela opozicija na rebalans republičkog budžeta za ovu godinu. U Skupštini je i naša Žana Bulajić. Žana, kada se očekuje glasanje i da li će u ponedeljak biti one najavljene sednice na kojoj će se govoriti o litijumu? Tanja, ne zna se ni još uvek pouzdano ni kada će biti glasanja, ni da li će u ponedeljak biti sednice o litijumu. Ako pitate predsednicu Skupštine, ona kaže da je glavni krivac opozicije, jer toliko dugo se odužila ova sednica o rebalansu budžeta i dovodi u pitanje navodno samu sednicu o litijumu u ponedeljak. A sa druge strane, ako pitate opoziciju, naravno da opozicija, kako kažu, želi da iskoristi svaki trenutak. U krajnjoj liniji podneto je skoro 150 amandmana, najviše na rebalans budžeta, i želi da iskoristi vreme koje ima. Tako da bi danas popodne trebalo da saznamo da li će se završiti ova sednica možda danas, kako je jutros na javnom servisu rekla da očekuje sama predsednica Skupštine. U zavisnosti od toga znaćemo kakav je dalji redosled, ali podsjetit ću da ne bi bilo ništa novo da Skupština zaseda i tokom vikenda, iako predsednica sama to nekako dovodi u pitanje. Što se tiče jutrošnje rasprave, nastavila se rasprava o amandmanima, ali povremeno se nastavljaju te neke polemike između predstavnika vlasti i opozicije, pa su dve od jutros bile zanimljive. Jedna koja je trajala do pre neki minuta tiče se vile u kojoj živi predsednica Skupštine, rasprava sa poslanikom ekološkog ustanka Aleksandrom Jovanovićem Ćutom, koji tvrdi da je ona tu vilu kupila, i nje koja kaže da to nije istina, ali da ne pokazuje nikakav papir, i druga koja se tiče poslanika Miroslava Aleksića, koji je rekao da će pokloniti navodni traktor za koji ga je juče optuživao da je tražio sam ministar poljoprivrede Aleksandar Martinović, ako se dokaže da je on dobio i da je tražio taj traktor. Ali ne samo o traktoru, već o tome kako izgleda ova sednica o rebalansu, šta je ono što nas očekuje u ponedeljak ako do te sednice o litijumu dođe, i kako izgleda ovih pet dana. Pričam upravo sa Miroslavom Aleksićem iz Narodnog pokreta Srbije. Dobar dan, i za početak, kako izgleda vama ovih pet dana rasprave? Smo li čuli one ključne stvari što se tiče rebalansa i sa vaše strane ili sa strane vlasti? Dobro, i meni se čini da u prva dva dana rasprave opozicija je mogla da iznese stvari koje su važne vezano za budžet i čitavu tu finansijsku politiku koju ova vlast provodi punih 12 godina. Sada je u tokom rasprave o amandmanima rasprava otišla potpuno u drugom smeru i čini mi se da ministri koji tu dolaze, pre svega mislim na Martinovića, mislim na Milicu Đurđević Stamenkovski, Aleksandra Vulin, oni imaju zadatak zapravo da budu nekakva vrsta avaksa i da skreću pažnju sa priča o budžetu i da upadaju sa nekim drugim temama. I evo, već treći dan rasprava se manje vodi o budžetu, ali je jako važno da građani Srbije čuju šta se zapravo sve dešava u Srbiji, one stvari koje nemaju prilike da čuju često ili mi iz opozicije nemamo priliku da se predstavimo građanima. Mislim da u ovih pet dana su građani Srbije mogli da čuju i vide. Svako ko je hteo da čuje, moji kolege iz opozicije su iznele
mnogo stvari koje su važne za Srbiju, važne za ekonomsku situaciju, važne za poglede na poljoprivredu, na prosvetare, na lekare, na, ne znam, službe bezbednosti, sve ostale stvari koje su se govorile ovih dana. Inače, budžet obuhvata sve, tako da ne može se ni reći da to nije u temi. Praktično, budžet je najvažniji dokument koji se usvaja tokom godine u Skupštini i on obuhvata bukvalno celu državnu upravu, sve institucije i svuda postoji tema, tako da ne može se reći da se sad ne priča o budžetu i ako se govori o poljoprivredi, traktorima ili ako se govori o BIA ili ako se govori o radu ministara i tako dalje. Ali smo mi nekako u ta prva dva dana možda najviše se pričalo o tim nekim kapitalnim projektima, a da nema novca recimo kao što je za prosvetare, da tu postoji novac i to milijarde dinara za neke projekte koji možda u ovom trenutku ovoj državi nisu toliko važni. Pa nema nikakve dileme da određivanje prioriteta izvršne vlasti je tako da oni prioritete usmeravaju prema sopstvenim ličnim i koruptivnim interesima, a ne prema interesima države i njenih građana. Jer da nije tako, ne bi se gradili stadioni po Leskovcu, Zaječaru, Loznici ili nacionalni stadion, a ovde govorili da nema dovoljno plata, ni za, odnosno novca za povećanje zarada prosvetara ni do minimalca, da lekari dalje u regionu imaju najmanje plate, da poljoprivreda, ukupno izdvajanje za podsticaje u poljoprivredi je 1,2%, a 2,2% se izdvaja na kamate za kredite i zaduženja koje smo uzeli. Dakle, oni uzimaju kredite, besomučno se zadužuju, do kraja godine Srbija će imati javni dug preko 38 milijardi, sledeće godine se očekuje preko 40 milijardi evra zbog deficita, odnosno manjka u kasi koga praktično ima i o kome oni ne žele da govore, ne žele da govore ni o inflaciji, ali zapravo građani najbolje osjećaju na svojoj koži kakav im je danas životni standard i kako žive. Tako da ovde se radi o prioritetima i nije baš istina da nema dovoljno novca, ali se uzelo troši. Troši se samo tamo i pre svega u te kapitalne projekte koji na srednji rok ne mogu da vrate tu vrednost. Oni trenutno mogu da daju taj neki rast BDP. Može li nacionalni stadion da donese toliku dobit? Apsolutno ne. Kakvu dobit će doneti nacionalni stadion? Kakvu dobit će doneti delfinarijum? Ne samo nacionalni, nego i stadioni po Srbiji. Šta će biti sa Expom, sa tim halama? Kako mislimo tih 17-18 milijardi da vratimo kroz dva meseca posete turista ovde? Nema vraćanje. Prosto ovde se radi o tome da oni koriste sve te infrastrukturne projekte kako bi bez tendera, bez transparentnih javnih nabavki svojim izvođačima radova davali po slobodnoj pogodbi poslove, da grade i stadioni, autoputeve i Expo. Niko ne zna ni po kojim cenama, ni kako, ni na koji način i da praktično to bude izvor korupcije. I jesu najveći izvor korupcije u Srbiji danas kapitalni infrastrukturni projekti kojima se oni hvale i oni su shvatili da je to idealno da u smislu političkog marketinga građanima kažu pa evo mi gradimo autoputeve, gradimo stadion i tako dalje, a zapravo sve se plaća po dva ili tri puta skuplje, kao što je na primjer Moravski koridor o kome ja često govorim, koji se plaća iz budžeta 1.620.000.000 za 105 km evra, a bio je 2014. godine 500 miliona po proceni CIP-a. Znate, tri puta su povećene cene. Isto je tako i sa putem Ruma-Šabac-Loznica i mnogim drugim projektima, ali jednostavno to je njihov mehanizam. I ovaj budžet je upravo budžet za te takve radove i takve firme koje će dobiti sada novac, a neće dobiti ni prosvetari, ni lekari, ni poljoprivredi. Vi često govorite baš o poljoprivredi i grom slučaju zato što i vi ste u tome. Evo sada smo čuli od ministra Martinovića da ste vi, ajde da kažem, tražili subvenciju ili tako za traktor i kada vi kažete da to nije, ne čujemo od ministra. Čujete li vi kad izvinjenje od predstavnika izvršne vlasti kada nešto pogreše ili... Ne, to se nikada ne dešava. Oni samo odgovaraju novim napadima. Juče je ministar Martinović, naravno zloupotrebljavajući svoje funkcije, čitao podsticaje koje sam ja kao poljoprivredni proizvođač i moja porodica dobili u skladu sa zakonom i sa onim što nam pripada. Neke od tih subvencija idu po automatizmu samim time što se bavimo poljoprivredom, bez ikakvih zloupotreba bilo čega, ali on nastavio dalje i onda je mene optužio kako sam ja dobio, zapravo da sam ja konkurisao za nabavku novog traktora kroz projekat IPAR 3 i da će oni učiniti sve da ja taj traktor dobijem i da ću ja dobiti nov traktor. Pošto je to jedna brutalna laž, ja prosto ne mogu da verujem da ministar tako nešto može da izgovori. Ja sam danas njemu odgovorio i rekao da ukoliko sam ja konkurisao za taj traktor i ako ja dobijem taj traktor, da ću ja taj traktor pokloniti njemu, a koliko
to nije istina što je on rekao i ne dokaže da je to istina, da podnese ostavku na mesto ministra poljoprivrede, je to najmanje što može da uradi. Ako tako slažete besramno, a bez da imate ikakav dokaz za to i kažete pred milionskim auditorijom da svi građani čuju da sam ja konkurisao za neki traktor i da ću ga dobiti, a to nije istina i to nema veze sa mnom, pa morate se u najmanju ruku izviniti i meni i građanima Srbije, ali to se nije dogodilo, evo on ćuti, ne želi da govori o tome, ali ja ću nastaviti da ga pitam i nudit ću mu traktor, zašto da ga ne dobije on, možda nauči da vozi traktor, pa nauči nešto vezano za poljoprivredu kad je već dobio taj resor da vozi. Možda i da ga pozovete na vaše imanje pa da mu... I samo za kraj kratko, šta je ono što možemo očekivati ako uopšte dođe do ove sednice o litijumu? Očekujete li, vidite li neku vrstu i taktike vlastima gdje oni ponavljaju da vi razvodnjavate sednicu? Pa ja mislim da oni ovih dana pokušavaju da optuže opoziciju i da opozicija bude izgovor navodno zašto se ta sednica neće desiti. Desit će se, ja nemam tu nikakvu dilemu, dakle ovo će se završiti po amandmanima danas, možda i sutra, mi smo radili subotom i nedeljom i ranije, radili smo i posle 6, oni ove nedelje nisu htjeli da rade posle 6, vidjet ćemo da će se raditi sutra, ali su oni želeli da praktično na taj način nas spreče da govorimo o amandmanima i da iznosimo sve ove stvari koje oni pokušavaju da sakriju od građana Srbije i da mi kažemo dobro, evo nećemo, staćemo, ajmo na sednicu o litijumu. Prosto iskoristit ćemo da pričamo o budžetu, ali ćemo pričati o sednici vezano za zakon o zabrani istraživanja eksploatacije litijuma, a da su hteli da usliše naš zahtev, kao što predsednica Skupštine govori, pa ona je mogla da prvo zakaže tu vanrednu sednicu o litijumu koja bi sasvim sigurno trajala kraće jer nema amandmana, nema ničega, i da raspravimo o tom zakonu pa da krenemo na rebalans. Tako da mislim da je to samo pokušaj manipulacije, obraćaju se svom biračkom telu, pokušavaju da predstave nas da mi opstruišemo to, pa zašto bi mi opstruisali nešto smo tražili? Popisali svi poslanici, mi želimo tu sednicu. Ja verujem da će se ono desiti bez obzira na sve te priče koje čujemo ovih dana u parlamentu. Hvala puno. Evo, Miroslav Aleksić govorio za naš program i o ovoj sednici koja se tiče rebalansa budžeta, ali i onoj koja bi trebalo da usledi u ponedeljak, ali taj redosled koraka kako će raditi u narednim danima. Skupština trebalo bi da saznamo danas do kraja radnog dana, da li će se možda raditi vikend, da li će u krajnjoj liniji biti zakazana ta sednica za ponedeljak, ali to je ono što je doduše nezvanično pominjano da bi tog upravo posljednjeg dana septembra trebalo da bude održana ta posebna sednica o litijumu. Hvala ti, Žana. Tebi tvom sagovorniku, Žana Bolajić, prati danas sednicu Skupštine Srbije. Kopanje litijuma danas je tema i u Bogatiću i to u lokalnoj skupštini opštine. Iz Bogatića se javlja reporter Nove S. Đorđe Milin. Đorđe, šta se trenutno dešava u Bogatiću? Za 11 sati je bio zakazan protest. Tako je, Tanja, od 11 sati građani su okupljeni iza mene, oni se nalaze ispred zgrade Skupštine opštine Bogatić. Kako kažu, došli su ovde na jedan miran način da pruže podršku odbornicima vladajuće koalicije koju čini SNS, SPS i Srpska radikalna stranka. Kako kažu, kako bi oni skupili snage da svi glasaju po svojoj savesti, jer ovde važi jedno pravilo da svi koji su razgovarali sa odbornicima o pozicije, da njima ti odbornici tvrde da su protiv rudnika, pa zbog toga očekuju da će oni glasati za usvajanje ovih tačaka. Oni još nisu ni blizu da dođu na raspravu. Ima 14 tačaka na današnjoj sednici Skupštine opštine. 13. i 14. jesu o litijumu i ja razgovaram sa odbornikom u Skupštini opštine Bogatić, doktorom Dejanom Milosavljevićem. Gospodine Milosavljeviću, pa izašli ste sa skupštinskog zasedanja da bi razgovarali sa nama, kakva je atmosfera u skupštinskoj sali. Dakle, još uvek nisu došle tačke o litijumu, trenutno su lokalne teme, je li tako? Da, lokalne teme, mi obrađujemo sve teme, naši odbornici, mi moramo da pričamo o realnim problemima građana u opštini Bogatić. Litijum je jedan od velikih problema i taj rudnik litijuma u Jadru, mi moramo taj rudnik da sprečimo da se otvori, ali i ove lokalne teme. Opštinska vlast ne radi dobro posao i mi smo usredsređeni na kritiku te vlasti zato što ne rade nikakav infrastrukturni projekat, nisu uradili. Godinu dana su već skoro na vlasti, ništa nisu ispunili od predizbornih obećanja i mi moramo da ukažemo na ovoj skupštini, na sve te probleme građana. Sad, vi ste pozvali građane da se danas u 11 sati okupe ovde, oni su i došli, evo sat i po vremena već stoje ovde i čekaju ispred zgrade završetak sednice. Zašto ste ih pozvali da se okupe? Pa, mi smo ih
pozvali da budu podrška odbornicima SNS-a, SPS-a i Srpske radikalne stranke, jer smo u neformalnim razgovorima sa svim tim odbornicima, oni su svi protiv rudnika. Znači, to je, oni ne mogu da razmišljaju svojim glavama. Velike pritiske su trpeli zadnjih nedelju dana, trpeli su pritiske iz Beograda, trpeli su pritiske od opštinskog rukovodstva. Mi smo u neformalnim razgovorima s njima saznali smo sve o svim tim pritiscima i mi smo okupili ove ljude da im daju podršku, da glasaju onako kako im savest nalaže i onako kako misle. Jednostavno, taj rudnik ne sme da se otvori, Mačva je ugroženija od Loznice, mi stalno to pričamo. Naša grupa građana je već 10 meseci u kampanji protiv tog rudnika. Kad niko u Srbiji nije pričao o tom rudniku, mi smo pričali. I jednostavno, ovo se sve nadovezalo na tu našu kampanju. Mačva je najveće vodoizvorište, najveće rezerve pijaće vode i jednostavno taj rudnik ne sme da se otvori. Mislim da je jači otpor u Mačvi nego u bilo kojem drugom kraju Srbije. Vi ste prikupljali tokom leta u julu i avgustu i potpise za inicijativu koju ste predali. Koliko je zapravo građana Bogatića potpisalo tu inicijativu i stavilo svoj potpis protiv iskopavanja rude jadarita? Veliki broj građana. Preko 1.500 potpisa smo skupili. Još uvek ljudi hoće da potpišu tu peticiju. Mi smo te potpise predali u sklopu ovog podnošenja ova dva amandmana i to je jednostavno nateralo opštinske vlasti da stave ovu tačku na dnevni red. Jednostavno, sad je sve na odbornicima. Naš stav se zna, mi ćemo i posle ove tačke biti protiv rudnika, evo i ovi ljudi koji su došli ovde, mi ćemo se boriti kako god ova tačka da prođe. Meni je drago što su i odbornici i te vladajuće koalicije pokazali jedan stepen. Oni nisu hteli da glasaju protiv ove deklaracije u nekom neformalnim razgovorima. Sad kako će oni danas glasati, ja ne znam. Veliki su pritisci bili. I hoću za kraj da vas pitam, da li je zapravo to put kako opozicioni odbornici treba institucionalno da se bore protiv rudnika s obzirom da je to vaš stav? Pa naša grupa građana je, kažem vam, 10 meseci od decembarskih izbora smo u kampanji protiv rudnika. Ovo se samo nadovezalo, ovi novi zakoni koje je vlada usvojila da ponovo otvori taj projekat, se nadovezali na ovo sve. I mi smo, kad ste u kampanji 10 meseci, kad menjate svest građana da je taj rudnik opasnost, kada vodeći hidrogeolozi kao što je profesor Stevanović kaže da je Mačva ugrožena, da će, da ako ima i 1% šansi da se zagade ove pijaće vode, kako onda da ne guramo i dalje tu priču? Opozicija samo može da se ugleda na nas. Mi smo pre opozicije podneli ovaj zahtev za ova dva amandmana, nekako idemo mesec dana pre njih, ali mi radimo u interesu građana i Mačve i Srbije. Hvala vam mnogo što ste govorili za N1 Studio Live. Tanja, ja ću samo da napomenem, dakle, da ovaj skup i praćenje sednice Skupštine opštine u Bogatiću nije jedino što se dešava ovih dana u Mačvi. Naime, za popodne od 18 sati zakazan je protest i ispred gradske uprave grada Šapca. Tamo od 18 sati nakon govora uputit će se okupljeni u protestnu šetnju ka kružnom toku, ka naselju Majur. Inače, taj put vodi od zaobilaznog puta ka uključenju na autoput Ruma-Šabac i tu su organizatori najavili blokadu. Mi ostajemo u Bogatiću, pratimo šta se dešava i da li će biti izglasane ove dve tačke o litijumu danas ovde, ali naravno u svim našim informativnim emisijama pratimo i današnji popodnevni skup u Šapcu. Tako je. Đorđe, hvala ti mnogo na ovim informacijama. Tebi i tvom sagovorniku Đorđe Mijailović, javio se iz Bogatića. Videli ste tamo u toku je protest, a od 6 popodne možete pratiti na našim kanalima i protest u Šapcu. Mi sad idemo na kratku pauzu, pa nastavljamo da pratimo sve što se dešava i vratit ćemo se i u Skupštinu Srbije. Gledanje na Studio Live. Srodnici Uroša Blažića, optuženog za masovne ubistva u selima Malo Oroše i Dubona, danas su došli na suđenje, ali su odbili da svedoče. Usledilo je ispitivanje drugih svedoka, ali više o tome šta se dešavalo u sudnici specijalnog suda, gde je suđenje Blažićima izmešteno zbog bezbednosti. Preneće nam reporterka N1 Ana Novaković. Ana, da li ovo znači da članovi porodice optuženih definitivno neće svedočiti u ovom procesu? Da, znači upravo to. Oni neće svedočiti jer kako su danas naveli u sudnici, jer su se pojavili pak
dan nakon što su to preko advokata po službenoj dužnosti Uroša Blažića dostavili pisanu izjavu koja je overena kod notara gde su odbili po zakonu da svedoče u ovom postupku. Oni su danas se ipak pojavili pred sudom i rekli to uživo sudskom veću. Naime, odbili su sa obrazloženjem koje im zakon i dopušta da odbiju da svedoče zbog toga što su u srodstvu sa okrivljenima. Dakle, i sa Urošem Blažićem, ali i sa njegovim ocem Radišom Blažićem. Naime, vrlo kratko su samo odbili da svedoče i deda i brat, ali i snaja Uroša Blažića. Međutim, majka Uroša Blažića je kazala pred sudom da izjavljuje saučešće porodici i žrtvama, ali i da ne želi da svedoči zbog toga što se zloupotrebljava njena izjava koja je dala u tužiloštvu. Pa se i sam tužilac danas osvrnuo na to i kazao da sve četvoro ovih svedoka koji su iz porodice Blažić, koji su stali za sudsku govornicu pred sudsko veće, zapravo tim svojim stavom, odbivši da svedoče pred sudom, pokazali svoj stav prema ovoj čitavoj tragediji i pokazali da nemaju saosećanja prema porodicama i prema žrtvama, i tražio je tužilac da oni ipak budu novčano kažnjeni zbog toga što se na jučerašnjem ročištu nisu pojavili. Ana, ko je danas svedočio? Da, Tanja, bilo je zaista mnogo svedoka koji su bili pozvani danas u sud. Naime, većinom, dakle, to su bivša emotivna partnerka Uroša Blažića, zatim njegova drugarica, ali i drug. Ta jedna drugarica je imala jednu vrstu svađe u jednoj grupnoj prepisci koju su imali u okviru jedne aplikacije za razgovor, njih petoro, šestoro na aplikaciji WhatsApp. Takođe je svedočio i drug Uroša Blažića, pominjem, koji se neposredno nakon svedočenja onesvestio za sudskom govornicom i pozilo mu je, pritrčala je tu sudska straža koja je bila sve vreme prisutna u sudnici, pomogli su mu, dali su mu vodu, dodali stolicu na koju je seo i on je izveden iz sudnice na kratko, nakon čega su usledila ostala svedočenja, pa je zatim dopunio malo i svoj iskaz pred sudom, ali on je između ostalog kazao da poznaje Blažića i da se s njim družio 2-3 godine pre nego što je Blažić Uroš izvršio zločin u selima Dubona i Malo Orjaše. Kazao je i da je bio normalan u tom nekom druženju sa njim, da nije znao i da mu nije govorio ni da je imao oružje, ni da je bio u sukobu sa bilo kim, ali je kazao i on, poput i njegovih drugara Blažićevih koji su svedočili na jučerašnjem ročištu, kazao je da je znao da je on trenirao i da je koristio steroide. Ova bivša emotivna partnerka Uroša Blažić je kazala da je s njim u emotivnoj vezi bila 2-3 meseca, da su imali jednu, kako kazala, monotonu vezu, da nisu previše izlazili, tek jednom samo u Mladenovcu, da je uglavnom bio fin prema njoj tokom njihove veze i da je to bio jedan od razloga zašto je uopšte bila sa njim u vezi. Ali ona kazala još jednu značajnu stvar, da je u njegove kući, odlazila je kod njega kući, da je jedne večeri pronašla pištolj ispod jastuka i da je bila uplašena u tom trenutku, da ga je pitala zbog čega ima taj pištolj ispod jastuka u svojoj spavaćoj sobi i da ga skloni od nje jer se plaši. On je kazao da taj pištolj ima zato što živi sam, zbog toga što živi u jednom nenaseljenom kraju, da je uplašen i da ukoliko se nešto desi, on ima taj pištolj da bi prosto reagovao i zaplašio nekog ukoliko bi neko provalio, recimo, u kuću. Svedočili su i bivše kolege Radiše Blažića. Ja ću podsjetiti da osim Uroša Blažića i njegov otac je optužen za nedozvoljeno držanje oružja zbog toga što je u njegovoj kući nakon masakra pronađena velika količina oružja, municije, eksplozivnih materija, i za njega tužilaštvo traži kaznu zatvora kao i za Uroša Blažića od 20 godina. I o tome je govorio možda malo detaljnije jedan od punomoćnika porodica oštećenih koji je dao izjavu medijima nakon što se ročište završilo, pa predlažem da čujemo punomoćnika Stefana Stefanovića. Saslušan je Stefan Marković, svedok iz Dubone, koji je
video još jedno lice sa Urošem Blažićem kritično veče. Takođe su saslušana vojna lica kolege Radiše Blažića koji su pričali o određenim postupcima koji su se vodili protiv Radiše Blažića na vojnom sudu, o nestanku bombi, pa čak i o trgovini naoružanjem. Dakle, kako i u Hrvatskoj, tako i u Srbiji i tokom rata i nakon toga, pa se čak pominje i F-117A da je su određeni delovi nađeni kod Radiše kritičnom prilikom kada je oboren u Buđanovcima. Tako da saznali smo mnoge zanimljive detalje koje upravo govore u prilog činjenici da je Radiša Blažić apsolutno kriv, da je njegovo naoružanje bilo i da zaslužuje maksimalnu kaznu. Ono što je još značajno, što bih pomenula, jeste svedok koji danas nije ispitan, koji je bio takođe pozvan na ovo ročište, jeste svedok koji je prema tvrdnjama tužilaštva bio u društvu Uroša Blažića neposredno pre nego što je Blažić izvršio masovno ubistvo. Naime, on je sedeo sa njim u automobilu i njega su snimile nadzorne kamere. Sedeo je sa Blažićem u automobilu, snimile su ga nadzorne kamere jedne prodavnice pošto je on izašao iz automobila i ušao u tu prodavnicu. On se danas nije pojavio pred sudom i zbog toga što ima nekih zdravstvenih problema. Ono što je kazala predsjednica sudskog veća je da će on biti pozvan na sledeće ročište da bude ispitan i trebalo bi da čujemo njegovo svedočenje, što bi bilo vrlo značajno jer je on ona osoba koja je bila u neposrednoj blizini Uroša Blažića te večeri 4. maja prošle godine, kako tvrdi tužilaštvo. A sledeće ročište je zakazano za 21. oktober i to ćemo pratiti, Tanja, kao i ovo do sada. Hvala ti, Ana. Čuli ste našu Anu Novaković, pratila je danas nastavak suđenja Urošu Blažiću. Članovi njegove porodice definitivno neće svjedočiti ovom procesu. A mi se vraćamo u Skupštini Srbije. Predsjednica Skupštine Ana Brnabić izjavila danas da je opozicija tražila da se o litijumu raspravlja u vanrednom zasedanju i da je njena dobra volja da im ponovo izađe u susret do početka redovnog zasedanja 1. oktobra, ali da opozicioni poslanici odugovlače raspravu. U Skupštini je i naša Žana Bolajić. Žana, kakva je situacija? Da li je predsjednica parlamenta u pravu da opozicija odugovlači i šta nas čeka u ponedeljak? Pa Tanja, ne odugovlači opozicija i vladajuća većina isto tako ravnopravno utiče u tome da se tek povremeno priča o tome šta je na dnevnom redu, a uglavnom se recimo u prepodnevnom delu pričalo o tome da li Ana Brnabić prisvojila kuću u kojoj živi ili ne, ili da li je subvencije za traktore tražio Miroslav Aleksić, tako da kada opozicija postavi neku temu koja je van rebalansa, isto tako na nju se nastavlja i vladajuća većina, tako da ne bi moglo da se kaže da je opozicija ta koja ne govori o dnevnom redu. Peti dan je rasprave koja povremeno nije rasprava o rebalansu, nego o svemu drugom. Kako je video ovih pet dana, ali šta je ono što nas očekuje u ponedeljak kako bude zakazana ta sednica, jer to još uvek zvanično nije. Ja razgovaram sa Zdravkom Ponošem iz Stranke Srce. Dobar dan i hvala vam što govorite za naš program. Kako vam izgleda ova priča o rebalansu? Jesmo čuli nešto konkretno od vlasti? Zašto odlazi novac na te neke kapitalne stvari za njih, a nema novca recimo za prosvetare? Pa čuli smo zašto odlazi tu gde odlazi, ali zašto nema za ovo drugo, to nam baš i nisu rekli. Prilično je očigledno da dobar deo rebalansa, odnosno dodatnih izdvajanja, odlazi na budžet odbrane. I to konkretna stvar je, to je nabavka 12 borbenih aviona Rafal. To je 500 miliona evra. I naravno ove stvari koje su potpuno bizarne, tipa Expo i tako nešto. Ali za avione, ono što je najveći problem s tim je da je to nabavka koja košta 2,7 milijardi evra i to je roba koja se nabavlja jednom u 30 godina, recimo. Sad, pošto ste vi neko koja je ceo život u tom sistemu, je li to bilo najneophodnije u sistemu odbrane ili je mnogo važnijih stvari bilo od tih aviona? Najvažnija je stvar to da se popuni kadrovski vojska, jer je potpuno razvaljena kadrovski. Oni nemaju ljude ni da voze borbene sisteme. Ovaj čovjek koji je vozio ovo gde se desila nesreća ima 54 godine. Znači, ova vojska stoji na ljudima u 6. decini, civilima i zastavnicima. To je najveći problem i to ne može tek tako parama da se reši. Ali na nešto drugo ja ukazujem. Borbeni avioni se kupuju vrlo retko, to je velika i skupa investicija i dugoročno se planira, 5 godina bar unapred. Ova vlast prošle godine pravila budžet i očigledno nije planirala kupovinu aviona ove godine.
I u sred godine setio se predsjednik države da kupi borbene avione i kupuju ih iz rebalansa. Ja mislim da je to nezabeleženo u civilizovanom svetu. Naknadno se sete da im trebaju pare i da baš sad krenu sa kupovinom aviona. Naravno, ovih 500 miliona je samo jedno parče od tog troška. Ima tu niz drugih stvari koji pokazuju da mi nemamo u stvari institucije, da sve zavisi od hira jednog čoveka. Obrazlaganje je naravno isto vređanje inteligencije u mnogo čemu. Ministri koji su se tu pojavili, neki od njih služe da pojedu u to vreme. To što se predbacuje opozicije da jede vreme, uopšte ne stoji. Opozicija jedva dočekala da razgovara o suštinskim stvarima, pa i o temama koje možda nisu direktno na dnevnom redu, ali nije imala prilike druge da priča o tome. A ministri dolaze da pričaju bajke. Recimo, juče je bio taj jedan dan u mesecu kad se postavljaju pitanja članovima vlade. I stvar se dešava redovno svaki zadnji četvrtak u mesecu. Kreće se od najmanje grupe, to je neko blizak vlasti ili iz koalicije, taj postavi uglavnom besmisleno pitanje i onda 3-4 ministra odgovaraju neograničeno i tako se pojede tih par sati, tako da u tome uopšte nema smisla učestvovati. Optuživati opoziciju da jede vreme nema smisla, pored toga što imate ministre kao što je Martinović, kao što je Đurđević Stamenkovski, dobro, Vulin služi za zabavu, to kad on jede vreme to baš se ljudi zabavljaju. Jeste čuli kad ste već kod ministarke za demografiju nešto konkretno? Mnogi će reći da to opozicija ne prihvata da se pomogne porodica. Je li kada date novac nekom da bi ga ubedili, ajde da kažem, da ima decu, je li to dovoljno ili treba sistemski da se radi i tu? Ja koliko razumem, gotovo sva opozicija će podržati taj zakon, podržat će i stranka Srbija centar. Neke stvari bi mi tu drugačije rešili. Podržat ćemo to, nije to sporno. Problem je kako se to obrazlaže. Gospođa Đurđević Stamenkovski razmišlja na način, ona kasni dva veka žena. Ona objašnjava svoju teoriju demografske obnove da treba da imamo više dece jer to državi treba. U kom svetu ona živi? Poredi sa tom atmosferom iz 19. veka kad su porodice imale više dece i opet ne zato što trebaju državi, nego što su imali tu jednu tešku računicu da će biti ratova, da će trećina da pogine u tim ratovima, iskustvo ih je učilo, da će trećina da umre od nekih bolesti i daj Bože da neko preživi. Zato su imali mnogo dece. Ona nas vraća na tu logiku i zato je potpuno besmisleno da je ona to obrazlagala, to je bilo kontraproduktivno. I zato sam ja tako reagovao i zato sam i juče skrenuo pažnju da prestane da se obraća, da uzima vreme, jer nas odvlači od toga da glasamo za to. A onda mi je, kad sam joj rekao, radite nešto drugo, ženo, idite, ne znam, okačite zavise, skuvajte ručak, pročitajte knjigu, spremite ispit, radite nešto drugo u ministarstvu, a onda mi je Brnabićka oduzela reč, zato što je došla nadrndana od kuće, ne znam odakle, izgleda da je u njenom svetu uvreda kuvanje ručka. Ja ne znam da li to veze ima s njenim političkim ili seksualnim opredeljenjem, da je sramota kuvati ručak. Ona je opredelila žene. Da zanemarimo ručak, ponedeljak, ako budete sednice o litijumu, beži li opozicija od te sednice, jeste li spremni, da li će tih jedan dan, koliko je očigledno planirano, biti dovoljno da se kaže sve što opozicija hoće? A vlast je napravila to tako da nema dovoljno vremena. Ne bi me čudilo da se to ne završi tada, nego da ispune formu, da se počne, a da se završi u decembru, kad se završi redovno zasedanje. Nije važno što to neće da se završi, važno je da oni ne počnu kopanje. Oni ne mogu i ne smiju da započnu, ne zato što je sednica počela jer nije završena, nego zato što je to raspoloženje javnosti u Srbiji. 60% građana Srbije se tome protivi. Zašto? Zato što su oni došli na vlast ponovo na decembarskim izborima uz tu krađu, uz tvrdnju da je taj projekat obustavljen. I kad su dobili izbore, onda su rekli idemo dalje. U stvari posle junskih izbora, zbog čega su im ti izbori i trebali. Šta je ono što će opozicija, ako te sednice zaista bude u ponedeljak, što će biti neka vrsta koristi ako je opozicija izvuče? Ne može da se taj glas, nema dovoljno glasova, mada mnogi od vas će reći, pa ima ljudi SNS-u koji također su protiv kopanja litijuma, je li onda to da više ljudi čuje na nacionalnoj frekvenciji o tome o litijumu, jer ne postoji javna debata, je li to onda glavni možda dobitak koji opozicija može da izvuče iz te priče o litijumu? Nema ništa što može u obračunu sa ovakvim narođenim režimom da bude stvar koja jednokratno završava stvar. Ovde mora da se koristi svaka prilika da se stvari ogole, da se nazovu pravim imenom i da se utiče na informisanje javnosti. Deo javnosti će to čuti, svakako. Druga, možda još važnija stvar, što je taj litijum kohezioni faktor unutar opozicionog korpusa. To je stvar oko koga se svi mi slažemo. I ne samo opozicija, i ne samo politička opozicija, nego i naši glasači. I dobar deo građana Srbije, a kao što vi rekoste, je dobar deo glasača Srpske napredne stranke, zato što i oni vide šta se u stvari dešava. I
Verujete li da će tada na svaki način pokušati vlast da tu, kao i sada što u rebalansu priča o raznim drugim stvarima, ne da će pokušati da izminira to vreme, taj jedan dan? Pa to je sasvim za očekivati na način kako do sad funkcioniš. Znate, među njima ima isto neke razlike. Gospođa Raguš dosta razumno vodi tu sednicu. Kod gospođe Brnabić, kao što rekao, to se dosta vidi kad ona dođe s nekom nervozom ili frustracijom od kuće i unese u salu i ponaša se impulsivno. Ja sam jučer skrenuo pažnju da ona ima formalni autoritet samom činjenicom što je spiker, ali nije spiker SNS-a, ona je spiker parlamenta i trebala bi tako da se ponaša. Ne bi smela da dozvoli sebi impulsivne reakcije, to ona sebi redovno... Svako vidi kad ona od kuće donose nervozu, to mora da ostavi iza vrata. Da bi ona nešto ličilo, to mora da se radi mnogo korektnije. Ministri bi morali da poštuju u Skupštinu, građane Srbije. Ministri se ponašaju kao da su došli u obdanište i, što je najgore, to što oni piju tamo i Coca-Colu, Brnabićka redovno pije Coca-Colu, to ona je u ovom parlamentu, ona to ne plaća. Ministri koji piju onu vodu, to oni ne plaćaju. Ovu vodu koju mi pijemo ovde, parlamentarci, iako je mizerno jeftina, mi plaćamo iz svojih džepova. Bilo bi normalno da se oni ovde ponašaju kad dođu u parlament, onako kako se ponaša šefica tajne službe u Americi koja je podnijela ostavku kad je došla u parlamentarni komitet da odgovara za pokušaj atentata na Trumpa i kad je rečeno odgovarate sa da ili ne. Ovde se ministri ponašaju prema narodnim poslanicima na taj način, reci mi da ili ne. Kada ste spomenuli eto, strane službe, između ostalog američki senatori su zatražili neku vrstu istrage o Zetu bivšeg američkog predsjednika, a o tim investicijama koje se tiču između ostalog i Srbije i evropskih zemalja. Vi ste pominjali sam generalštab. Imali smo prethodnih dana, ajde da kažem, dosta tajnu posetu jednog od predstavnika Trumpove porodice. Kako vam tu izgleda? Da li je normalno da mi jako malo od toga znamo da je to gotovo netransparentan proces? Pa naravno da je to veliki problem. Ako o tome razgovara se u Senatskom komitetu za financije, znači u Gornjem domu, i ako o tome pišu ugledne novine i mediji u svetu, ne samo u Americi, to je onda problem. To što se niko iz vlade izgleda nije pojavio na tom prijemu, to ne znači da nije bilo razgovora sa Trumpom. Pa nije on došao da se vidi sa članovima kluba Privrednik da ćaska s njima. On je došao da se vidi sa decision makerima, sa donosiocima odluka. S njima se vidio diskretno, nije u tom hotelu. Jel misli da su neke veće odluke opet donete iza zatvorenih vrata? Pa naravno da su donete odluke. Vučić je učestvovao u svakoj kampanji poraženih kandidata na američkim izborima. Najverovatnije učestvuje u sad i sad nije to problem što on to lično radi, što se slika, što se grlio sa Clintonom. Problem je što to košta. I tada je davao pare u pogrešnu kampanju. I sada daje generalštab najverovatnije u pogrešnu kampanju. A čak da daje i onu koja će pobediti, pa kakve veze to ima sa građanima Srbije? On to radi o našem trošku. Hvala puno, evo, Zdravko Ponoš govorio za naš program. Još uvek nije zvanično poznato ni kada će se ova sednica završiti. Govorila je predsjednica parlamenta da bi to moglo da bude danas, ali čini se kako sporo rasprava o amandmanima ide, a ima ih 146. Teško da će biti završena za danas, ali podsjetiću da ne bi bilo prvi put da Skupština radi i tokom vikenda. Nema još ni zvanične potvrde da bi u ponedeljak trebalo da bude održana ta posebna sednica. Olitijom. Hvala ti, Žana. Čuli ste od naše Žane Bolavić kako danas izgleda u Skupštini Srbije. A Glas Amerike u Njujorku na prijemu održanom na marginama Generalne skupštine Ujedinjenih nacija na kome je Srbija predstavila Expo, pokušao od nekadašnjim zvaničnika Trumpove administracije Richardu Grenellu da postavi pitanje u istrazi Senatskog odbora. Međutim, je savjetnica za medije predsjednika Srbije prišla novinarima i rekla, izvinjavam se, rekli smo da nema političkih pitanja, iako je Grenell sve vreme govorio o politici. Naime, novinarka Glasa Amerike Grenella imala nameru da pita u istrazi odbora za finansije Američkog senata koji istražuje poslovanje Affinity Partners firme u vlasništvu Jareda Kushnera, Zeta i savjetnika bivšeg predsjednika Donalda Trumpa koji ima nameru da gradi hotel na mestu generalštaba u Beogradu. Šta američkog senatora Rona Vajdena zanima u vezi sa planiranim poslovanjima Affinity-a u Srbiji, prenosi iz Vašingtona Ivana Konstantinović.
Senator Vajden traži od firme Džeroda Kušnera da mu pruži više informacija o svom poslovanju u Srbiji, kao i listu onoga što Odbor za financije Senata Sjedinjenih Američkih Država još zanima. Prvo što se nalazi na toj listi i što se traži od Affinity-a jeste spisak svih pojedinaca i entiteta koji su partneri Affinity-a. Zatim spisak svih lokacija u Srbiji gde nameravaju da ulažu, kao i detaljan opis toga šta će se raditi na tim lokacijama. Takođe, odbor interesuje koliko tačno dolara Affinity planira da uloži u Srbiji i koliko će ulagati njegovi partneri. Vajden je takođe tražio i detaljan opis uslova svih ugovora između Affinity-a i vlade Srbije o razvoju nekretnina u Srbiji, zatim i konkretne detalje o finansijskim interesima vlade Srbije u svakom od projekata, o ulozi vlade Srbije u svakom projektu i o ugovorima o podeli prihoda za svaki projekat. Takođe se traži spisak svih regulatornih odobrenja ili dozvola koje Affinity i njegovi partneri treba da pribave od vlade Srbije za svaku od nekretnina. Za svako regulatorno odobrenje ili dozvolu navedite šta je već odobrila srpska vlada. Molimo da dostavite kopije svih komunikacija između zaposlenih u Affinity-u i svih članova porodice Trump, uključujući Ivanku Trump, koje imaju veze sa Srbijom. Molimo da dostavite detaljnu listu osoba iz srpske vlade ili pojedinaca koji su kontaktirali Affinity u ime vlade Srbije, kako bi se razgovaralo o investicijama u nekretnine u Srbiji. Molimo vas takođe da obezbedite listu zaposlenih u kompaniji ili pojedinaca povezanih sa Affinity-em koje je kontaktirala vlada Srbije. Navodi se u pismu koje je Affinity-u uputio senator Vajden, koji je inače demokrata iz Oregona i koji predsedava odborom za financije Senata Sjedinjenih Američkih Država. Za studio Live iz Vašingtona, Ivana Konstantinović, Glas Amerike. U Beogradu je danas otvorena nova autobuska stanica u Novobeogradskom bloku 42, gde je nekada bila Buvlja pijaca. Svečanom otvaranju prisustvuje reporter N1 Nenad Nešić. Nenade, kako izgleda ova dugo očekivana, najavljivana često nova autobuska stanica? Pa možda bi, Tanja, bilo dobro za početak da odmah citiramo gradonačelnika Beograda Aleksandra Šapića, koji je danas otvorio ovu stanicu i to sam. Iako je stajalo u najavi da će mu društvo praviti premijer Miloš Vučević, ipak se gradonačelnik pojavio sam, tako da ću njega citirati što se izgleda tiče. On tvrdi da u ovom trenutku, dakle, ovoj nove autobuskoj stanici u Novobeogradskom bloku 42 u Evropi može da parira samo ona koja se nalazi u Portugalu, tačnije u Lisabonu. A ovo gde sada stojimo, Tanja, jesu, dakle, ti novi peroni sa kojih će prvi autobusi, konkretno autobuse za Novi Sad, krenuti u nedelju rano ujutro i na neki način tada će prestati i zvanično da teče onaj poluvekovni, odnosno 50 godina dug staž stare stanice u Karađorđevoj ulici. Dakle, sve se onda u nedelju ujutru seli na ovo mesto ovde. Ono što može da se vidi, Tanja, do sada i što je ovde urađeno, a treba će neko vreme građanima i da se naviknu, kažu, koštalo je 17 miliona evra. Ovo što je do sada, kažem, završeno. Ključno je, naravno, ona glavna stanična zgrada, a nje u ovom trenutku nema, odnosno ona u ovom trenutku ima samo temelje. Kao što je poznato, na ovom mestu se najpre gradio taj privremeni objekat koji će usluživati putnike za početak i biti u funkciji upravo te stanične zgrade. Videli smo, to je jedan onako manji, modern objekat gde će putnici biti u prilici da kupe klasičnu kartu i na šalterima, ali da eventualno koriste i kartomate ili da eventualno, dakle, naručuju karte online, ali, kažem, sve to treba neko vreme da prođe da bi se na sve to navikli. Što se tiče, dakle, te glavne stanične zgrade, tender za nju će biti raspisan, kako je gradonačelnik rekao, ovih dana, što znači da će se ona graditi prema njegovim procenama negde u periodu između godinu i po i tri godine dana. I onda bi tek zapravo čitav ovaj projekat trebalo da bude gotov, ali kažu, to što nema glavne stanične zgrade ne znači da ova stanica neće funkcionisati na pravi način.
zaista nekih 65 perona, ako sam dobro izbrojao, ima tu i dovoljno parking mesta, negde oko 190 parking mesta je na ovoj lokaciji. I otprilike, eto, to bi trebalo da bude ukratko rečeno nekako izgled, kažem, same autobuske stanice, kao što si rekla, projekta na koji se zaista dugo čekalo, a gradonačelnik poručuje da je nekako prioritet gradske vlasti bio da se ona što pre prebaci ovde, jer i postojalo je pitanje da li se između ostalog u poslednje vreme žurilo zbog Beograda na vodi. On tvrdi da to nije bio nikakav razlog, već da jednostavno zbog svih saobraćajnih gužvi najbolje rešenje bilo da se ona što pre prebaci na ovo mesto, dakle i da bude na ovoj poziciji. Ja ću samo reći da kako je naš portal danas pisao, na prostoru stare autobuske stanice bi u narodnom periodu Beograd na vodi trebalo da gradi još jedan veliki stambeni objekat. A što se tiče ove same lokacije, evo da čujemo neka od zapažanja gradonačelnika Aleksandra Šapića sa samog otvaranja. Očekujemo ta stanična zgrada što pre da krene. Bi bilo lepo da to zaista u ove dve godine završimo. U toj staničnoj zgradi neće biti ništa onoga, to jest ljudima danas ništa neće nedostajati, jer mi imamo sada staničnu zgradu, kroz nju smo prošli i sve što je neophodno putnicima će imati u tom objektu. Novi objekat će biti naravno daleko veći i prostraniji sa trgom koji se ovde gradi, ali prosto neke stvari nismo mogli da uradimo istovremeno. Po nama je prioritet bio prebacivanje autobuskog saobraćaja i sve ono što je neophodno za kvalitetan autobuski saobraćaj ljudi će ovde imati, da se ne naseda opet na tužne priče tih istih ljudi koje tačno znam kako će da idu ovi. Ovde će biti glavna priča, a dobro autobuska, ali šta je sa staničnom zgradom? Stanična zgrada postoji, naravno da ona nije, ona, mi se izovemo privremenom, jer ono što budemo imali kasnije će biti daleko lepše pre svega i konfornije, ali ničega neće nedostajati. Kao što sam potpuno siguran da kada bude bila stanična zgrada, onda će da pitaju da li na aparatima za slatkiše ima i Bountya pored Twixa i Marsa. A ako ne bude bilo Bountya, onda će reći, a šta da rade oni koji su alergični na kikiriki. I to vam je tako. Ja sam se na to već navikao, ali dobro, prosto da vam samo pokažem kako tu nema nikad kraja. Da, eto, čuli smo gradonačelnika, kritike zamenjuje sarkazmom, zgrada, odnosno autobuska stanica postoji, zgrada će stići, ali kako stići do te autobuske stanice, da li je i kako povezana sa drugim delovima grada? Pa Tanja, evo opet da citiramo gradonačelnika Beograda. On tvrdi dakle da je ova lokacija idealna što se tiče autobuske stanice, da ovo jeste mesto gde autobuska stanica treba da bude i kako kaže po njegovim rečima, komunikacija u saobraćaju ne bi trebalo da bude problema u komunikaciji saobraćaja, odnosno da se stvaraju neke velike gužve. Sad je naravno na građanima da se dobro upoznaju koje sve tramvajske linije i koje sve autobuske linije stižu do ove lokacije, ali sigurno naravno kažem da će na početku biti dosta problema. Šapić je i pričao tome da se sada na neki način stiču uslovi da se, hajde da kažemo, u smislu tog olakšavanja saobraćaja urade i neke druge stvari, pa se onda prebacio na stari Savski most, kako kaže, s obzirom da više nemamo tu staru stanicu od nedelje, odnosno, hajde da kažemo, zvanično od ponedeljka, onda bi mogli da krenu radovi i na tom mostu. Sa druge strane, najavio je da će biti za nekoliko meseci završena i stanica Jug. To je na neki način jedna vrsta stajališta, odnosno parkinga koji se planira tamo kod autokomande za sve autobuse koji dolaze sa juga Srbije. Dakle, da ne bi dolazili na ovo mesto pa da bi se eventualno putnici ponovo vraćali nazad, kaže, bit će to za nekoliko meseci i takvih stajališta će biti na još nekoliko mesta u gradu i to je takođe najavio i to je takođe u planu. Najavljuje se naravno da će biti i pojačane te linije, gradske linije koje dolaze do ove lokacije, ali jesu novinari naravno postavili pitanje u vezi sa tim kako će recimo sad izgledati saobraćaj na Novom mostu na Adi ili kako će izgledati dakle saobraćaj na Gazeli, odnosno ovde na okolnim saobraćajnicama i da li će se zaista svi ljudi koji dolaze iz unutrašnjosti baš dobro snaći da se sa ove pozicije lako izvuku i premeste na lokaciju zbog koje su došli u Beograd. Ja ću za kraj samo reći, Tanja, da se na ovaj projekat čekalo nekih dobrih 7 godina, ako se ne varam, ovaj projekat je najavljen još u vreme Siniše Malog, kada je on bio gradonačelnik Beograda, o njemu su potom pričali i Zoran Radojičić i Goran Vesić, pa onda dakle i Aleksandar Šapić. Danas je Šapić objašnjavao zašto se toliko dugo čekalo, kako kaže, kada je on postao gradonačelnik otprilike pre neke 2 godine, klupko se raspetalo
na taj način što je vlada kreditirala izgradnju dakle ove stanice. Kako je rekao, grad od početka nije imao nikakvih problema da da ovo parče zemlje, ali prethodno rukovodstvo BAS-a, po njegovim rečima, nije bilo sposobno da završi ovaj projekat. Zahvaljujući kreditu vlade, ovaj projekat se eto doveo do kraja. Rekao sam da ono što je do sada ovde urađeno i što se može videti, kako su nam danas ovde objasnili, rekli, košta 17 miliona evra, ali onaj glavni građevinski poduhvat, a to je ta glavna stanična zgrada, kao što smo čuli, dakle, biće izrađena u nekom narednom periodu. Eto, Tanja, toliko dakle sa ove nove autobuske stanice. Za kraj ću samo još jednom napomenuti da ne bi bilo zabune, u nedelju, u rano ujutro, počinju polasci sa ovog mesta, dakle, ka ostalim gradovima u Srbiji. Hvala ti, Nenade, na ovim informacijama. Čuli ste od našeg Nenada Nešića gde je i kako izgleda nova autobuska stanica. Mi sad idemo na kratku pauzu, pa se nakon toga bavimo tome, govorimo o eskalaciji sukoba na Bliskom istoku i napadima koje Izrael izvodi na Liban. Gledatelje na Studio Live. Izrael je nastavio vazdušne napade na Liban, dok svetski zvaničnici glasno pozivaju na primirje i prekid vatre. U jednom od tih napada na jugu Libana poginulo je devetočlana porodica. Izraelska vojska saopštila je da je u drugom napadu likvidirala jednog od vođe i osnivača Hezbolaha. Hezbolah je sa druge strane gađao Haifu i Tiberijas. Izraelski premijer Benjamin Netanjahu prvo je prihvatio američko-francuski plan o prekidu vatre, a potom ga nakon protivljenja članova vlade javno odbacio. Netanjahu će danas govoriti na sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. A o eskalaciji sukoba i najavama da bi Izrael mogao da izvrši i kopnenu invaziju na Liban, razgovaram sa spoljnopolitičkim komentatorom Mirkom Dautovićem. Dobar dan, hvala vam što ste ovde. Da li možemo da očekujemo dalju eskalaciju ili bi ipak nekakve ove glasne kritike iz sveta možda mogle da utiču na to da se malo situacija smiri? Govorimo sada o ovom drugom frontu koji Izrael pre svega otvara prema Libanu. Dobar dan, Tatjana. Dakle, bojim se da sam ja pesimista. Mislim, ja sam uglavnom i pesimista u međunarodnim odnosima, a dakle, ovde ja ne vidim nikakav način da se Izrael zakoči, odnosno da se sputa od onoga što premijer Netanjahu namerava da uradi. Naprosto, spoljne sile su preslabe, recimo Francuska, Nemačka, odnosno Francuska, Sjedinjene Američke Države, pogotovo Sjedinjene Američke Države u finišu izborne kampanje, gde, dakle, pitanje Izraela može odjednom da bukne i da postane relevantno za američku javnost i glasače. Nijedan kandidat, dakle, neće, da kažem, pritiskati Izrael u ovom trenutku. S druge strane, te nezapadne zemlje, kao što recimo Kina ili čak i Iran, nemaju dovoljno snage niti kapaciteta da ugroze Izrael i da na taj način podstaknu premijera ili nekog drugoga unutar Izraela da zauzme nekakvu drugačiju politiku ili da ne ide u eskalaciju. Tako da, naprosto, eskalacija nam sledi. I da li ta eskalacija podrazumeva i ulazak kopnom u Liban? Da, to je najavljeno. Pre neki dan je, mislim, izraelski ministar odbrane to najavio. Meni i dalje to zvuči nepojmljivo. Ne zato što Izrael to ne može, nego zbog gubitaka koje bi time načinio. Jer, znate, Hezbolah nije Hamas. Daleko su bolje opremljeni, uprkos onom štosu od pre nedelju dana kad su eksplodirali pejdžeri, to i dalje, kao kažem, samo 3000 žrtava, od kojih, dakle, veliki deo su civili. Hezbolah kao organizacija nije ni izbliza uništen. Možda su poremećene njegove komunikacijske mreže, ali vi na jugu, tamo gde je granica sa Izraelom, vi imate ukopane elitne borce Hezbolaha koji čekaju. I tamo su od 2000. godine. Imali su dovoljno vremena da izgrade takva postrojenja da Izrael ne može da ih uništi tek tako. Ali može li napraviti sebi nekakvu bolju poziciju ovim intenzivnim vazdušnim napadima? Ja ne vidim zapravo kako, znate. Uopšte ne vidim poentu ovih napada. Ali oni su repriza onoga što Izrael radi već 40 godina. Pokušavajući, dakle, da porazi svoje gerilske neprijatelje, kao što je Hezbolah, bombardovanjem direktnim ili terorisanjem, dakle, civilne populacije Libana, sve u nadi da će oni da se dignu i da zbace oni sad Hezbolah nekom unutrašnjom revolucijom. Ali, znate, to, evo, ja sam, znate, živeo u Libanu, premda i hrišćani i sekularni ljudi i suniti ne vole
Hezbollah iznutra. Kad se radi o otporu Izraelu, oni ga doživljavaju kao herojsku organizaciju. Na 1996. kad su prvi put, tad je veliki deo Libana još uvijek bio pod okupacijom Izraela, i kada su oni počeli da ostvaruju velike pobede protiv izraelske vojske na teritoriji Libana, oni su dobili desetine hiljada dolara u donacijama od hrišćana, jer naprosto, ipak je to nacionalno pitanje oslobođenje teritorije od stranog okupatora. Tako, ja uopšte ne vidim logiku i za bombardovanja Bejruta, osim da širenja terora, ali taj teror nema nikakvu svrhu sem širenja terora. Neće doći do političke promene u Libanu. Da, mislim da to neće izazvati nikakve političke turbulencije, budući da je Liban u dosta teškoj situaciji godinama unazad iz različitih razloga, iz konstantnog okruženosti sukobima. Imali smo i onu eksploziju koja je razorila taj deo ove zemlje. Mislite da ovo neće dodatno destabilizovati već i onako iscrpljeni Liban? Pa da, evo, dakle, oni, da, oni žive u vrlo teškom položaju, ali život će se nastaviti. Znate, Libanci su oformili takav nekakav mentalitet, znate, oni su već žrtve, da kažem, 50 i nešto godina traje taj sukob. Da li građanski rat, da li mešanje Izraela, da li mešanje Sirije, Irana, svih velikih sila, Sjedinjenih Američkih Država, Sovjetskog saveza. Ali oni pokazuju, mislim, rezilijentnost, otpornost na to, koja, moram reći, neke povremeno ide u neke vrste iracionalnog ponašanja, znate. To su ljudi koji idu na plaže dok snajperi gađaju. Tako da u tom smislu ne vidim na te, sad, da će Liban nekako da se digne i da zbaci Hezbollah. Mogu samo da vidim ujedinjenje Libanaca koje će onda zajedno da pružaju otpor, odnosno da pružaju podršku Hezbollahu. Jer ostatak Libana nije u stanju da se da pruži otpor Izraelu vojno. Ni libanska vojska, ni, dakle, pseudoraspuštene milicije ostalih strana. Znači, neće oni sada da pružaju oni otpor Izraelu, ali će pružiti podršku Hezbollahu. I naravno možemo očekivati intervenciju Irana u nekom trenutku. Dakle, Iran za sada ne pokazuje želju da se umeša. To može biti iz nekoliko razloga. Ja mislim da je glavni razlog to što čekaju američke predsjedničke izbore. Ne žele da popločaju put do Bele kuće Donaldu Trumpu. To je glavni, mislim, iranski razlog zašto se za sada ne mešaju. Dolazak Donalda Trumpa mogao bi samo da ide u korist Izraelu. Da, apsolutno. Dakle, Izrael već sad ima, dakle, ogromnu podršku Amerike, ali sa Donaldom Trumpom, odnosno republikancima, da kažemo, u Beloj kući, u Senatu, u Kongresu, oni bi imali prosto beli ček. Mogli bi da rade šta god žele, kome god žele. Mi sada pričamo o tome da bi Izrael mogao da uđe u Liban, ali evo, godinu dana je prošlo, odnosno u oktobru će biti godinu dana prvo od napada Hamasa, a onda nakon toga i od izraelske intervencije, pre svega u Gazi. Kako to vama izgleda, kako vam recimo sada izgleda Gaza? Prošle godine ovo vreme to je bilo teritorija koja je bila gotovo 7 miliona ljudi, ja se ne mogu tačno da se... Ne, u Gazi vam je 2,5 miliona ljudi, onda imate još recimo 2,5 na zapadnoj obali Palestinaca. Dakle, da... Gusto naseljeno, da. Izuzetno gusto naseljeno. Dakle, vi znate da su za sad zvanične brojke Ministarstva zdravlja u Gazi su negde na 41.000 žrtava. Međutim, te brojke, po mom mišljenju, nisu pouzdane, jer, znate, mrtve nema ko da broji. Bolnice su uništene, dakle, to su nekada lekari brojali koji bi dobili te leševo mrtvačnice. To više ne postoji. Dakle, i kad vidite grad, odnosno, to više nije ni grad, to je leš, urbani leš Gaze, nemoguće je da je tu samo 40.000 ljudi umrlo. Na to uračunajte, dakle, zarazne bolesti, širenje, dakle, polio bolesti, dakle, deče paraliza. Izgladnjivanje takođe. Dakle, Izraelci su i pre 7. oktobra imali količinu kalorija koja sme da uđe u Gazu po glavi stanovnika. To je izgladnila populacija. Ko zna koliko je njih umrlo od gladi? Mi nemamo podatke šta se dešava na severu Gaze. Dakle, sve što imamo je sa juga Gaze. Tako da taj broj je verovatno ogroman. Gaza je učinjena neživljivom, odnosno ništa se u njoj ne može živeti. Dakle, zamislite da imate samo jedan urbani leš od grada koji se proteže tako 10 kilometara.
nemate više oranice, nemate više zemlju koju biste mogli da uzgajate. Ja ne mislim da ona više može da se obnovi zapravo. Tako da, samo čišćenje bi tražilo milijarde i milijarde dolara investicija. Ne mislim da bi Izrael to dozvolio i ne mislim da bi se našao bilo ko ko bi to čistio. Tako da, na taj način, ja predajem upravo međunarodne organizacije i baš sam juče držao predavanje, dakle, vi ne morate da izvršite genocid tako što ubijate ljude. Vi možete da uništite izvor kalorija, izvor vode, to je rađeno u Darfuru, recimo, u Sudanu. Vi možete da učinite teritoriju nesnošljivom za život i ljudi će sami da umru ili odu iz nje. Tako da postići ćete svoj rezultat svakako. I ja ne vidim kakvu budućnost može imati bilo kakav ljudski život u Gazi više. Je li to zapravo i bila namera, je li Izrael taj napad od 7. oktobra bi iskoristio da konačno pokuša da očisti taj? Da, po mom mišljenju da. Dakle, ja vidim, imate najekstremniju vladu Izraela u istoriji sa ljudima koji su se otvoreno zalagali za etničko čišćenje i genocid nad Palestincima. Dakle, Itamar Ben-Gvir ili Bezazel Smotrić. Naprosto mislim da je prilika iskorišćena ovog Hamasovog napada, baš kao što je iskorišćena prilika prve intifade, pa i druge intifade, 1980-ih, pa i ranih 2000-ih, da se zavede striktnija, još veća kontrola Izraela nad okupiranim teritorijama i da se Palestinci potisnu te neke rezervate na zapadnoj obali, koji su slični indijanskim rezervatima, gde bi mirno umirali i naprosto nestali na kraju. I gde vidite, malo čas smo govorili da ne postoji neka, s obzirom na da Amerika, hajde tako da kažemo, gleda kroz prste Benjaminu i Netanjahu, da li vidite nekakav način na koji bi uopšte moglo da se dođe do nekakvog primirja, makar ako ne do trajnog okončanja sukoba? Katar je tu pokušavao, imao različite diplomatske aktivnosti, akcije posredovao u nekim oslobađanjima talaca, ali to su sve nekako bilo događaj ograničenog dometa. Da, pa mi zapravo nemamo nikakve vesti, nikakvog abera o tim pregovorima koji su se nekada vodili. Oni su se spominjali još malo nakon smrti, odnosno ubistva Ismaila Hanija u Teheranu 31. jula. I ja moram priznati da je već mesec dana zapravo mi ni ne znamo da li se oni sastaju, verovatno se, to je prosto mrtva tema. Netanjahu nije u interesu da ti talci budu spašeni. Čak mu je u interesu da oni umru, ne bi li potpalio još izraelsko javno mnjenje, jel da još baci mržnje kako bi se opravdale dalje njegove akcije. Mislim da su pregovarači potpuno bespomoćni. Znate, Katar, Egipat, nemaju kako. Jer vi morate imati na kraju krajeva dve strane koje pregovaraju. Jedna strana očigledno nije zainteresovana za primire, dakle to je Izrael, odnosno Benjamin Netanjahu, jer kroz ove mesece sporazum izgleda mogao biti postignut možda još u oktobru je ponudio nešto Hamas. Dakle, imali ste sad čitavi mesece pregovaranja. Netanjahu bi uvek postavio novi uslov, tačno pre nego što bi pregovarači zamalo postigli konsenzus, on bi se javio i rekao ne, morate i ovo da obezbedite. I na taj način bi torpedovao pregovore. I ovo što se juče desilo, dakle, Francuzi i Amerikanci su napravili predlog primirja na 21 dan. Netanjahu je prvo pristao, da bi se zatim oglasio njegov potparol koji je rekao da premijer zapravo nije ni video taj predlog, što je naravno laž. Ali na taj način vi možete da kažete nisam odbio, samo nisam ni pogledao, što je još veća uvreda, ali imam da kažemo diplomatski gledano skida donekle odgovornost. I naprosto čovek je odbio to, jer nije mu u interesu mir. Malo čas smo spominjali Iran. Iran je finansijer ove dve organizacije, Hezbolaha i Hamasa. Da li očekujete da bi Iran mogao drugačije da se uključi u ovu čitavu priču? Imali smo u jednom trenutku nekako jedan ili dva raketna napada. Na tome se sve završilo. Da, 13. aprila je Iran izveo odmazdu za prvoaprilsko bombardovanje njihove ambasade u Damasku, koje je naravno izveo Izrael, pritom je dakle ubijeno, ako ne grešim, četvoro komandanata iranske revolucionarne garde. Ali taj napad, znate, on je bio ogroman i istovremeno simboličan. Dakle, poslata je armada projektila i dronova, ali sporih, koja je dala dovoljno vremena Izraelu i njegovim saveznicima da ih sve obore i unište.
Tako da samo je bila ranjena jedna devojčica i to beduinska u pustinji Negev gde je šrapnel jedna od tih raketa pogodio. I Iran za sada ne pokazuje želju da se umeša, čak je Mahmud Pezeškijan, novi predsednik Irana, uhvaćen kako kaže da Iran zapravo želi, ne želi eskalaciju i ona mu verovatno u ovom trenutku ne ide u korist. Cena nafte je izuzetno, mislim, vrlo je niska. Znate, njima treba nekakva visoka cena nafte, dakle iznad recimo $80, trenutno na 67 po barelu, da imaju, da kažem, prihode koji ih drže stabilnim i koji čak omogućavaju jedan višak koji onda može da se investira ka ratovanju. I naravno, ovo što sam već rekao, da oni ne žele da pomognu Trumpu da pobedi, ali ne bih isključio da nakon američkih izbora, bilo da dođe na vlast Trump, u tom slučaju mogu da računaju svakako sa agresijom ili napadom na iranska postrojenja i gradove. S druge strane, ako dobiju demokrate, onda mogu da vide da li možemo sada da pojačamo, da li se njima može pregovarati, da li treba dati nekakav, da kažem, imate tu uvek štap i šargarepu, da li je vreme da Izraelu damo štap, dakle, neki ozbiljniji napad iz dakle, pozicije Teherana. Ali, dakle, u ovom trenutku ne, međutim, za mesec dana kada se, u stvari, za mesec i po dana kada se završe izbori, mislim da da. Ali ne bih isključio da Iran bude na neki način nateran da reaguje, znate. Recimo, ako dođe do ozbiljnijih napada Izraela na Hezbollah, koji, dakle, sad, znate, ne mogu da zamislim šta bi moglo da bude, ali recimo i upotreba oružja za masovno uništenje. Znate, Izrael se nikad nije ni odrekao, niti potvrdio ih ima, iako znamo da ih ima. Znate, pitanje je da li bi Iran mogao da ostane nem na takav napad. Jer ipak je on, smatra se, zaštitnikom šiizma i bitno je za njihovu unutrašnju propagandu da se takvim održi. Može li pritisak javnosti da međunarodne nešto učini po pitanju Izraela, imajući u vidu i optužnice koje se pripremaju pred Međunarodnim sudom pravde vezano za ratne zločine, na različite osude koje stižu iz različitih evropskih glavnih gradova, centara. Može li to nešto da ne promeni ili ne? Ne. Ili kako se ovde govorila, ovo je smrt međunarodnog prava. Pa, znate kako, dakle, četiri su zemlje koje su potpuno suverene i pre bile na ovom svetu. Znači, one šta god da urade na svojoj teritoriji, naprosto ne može ih snaći kazna. Sjedinjene Američke Države, Rusija, Kina i Izrael. Dakle, naprosto, šta mogu da urade evropske prestonice? Sve zemlje sveta da krenu da osuđuju Izrael. Šta će da se desi? Naprosto, imaju ogromno naoružanje, imaju podršku Sjedinjenih Američkih Država, to je nepromenjiva konstanta u ovom trenutku. Ne postoji nikakav razlog da Izrael promeni svoj pristup koji, dakle, goni već 40 godina neuspešno, ali krvavo. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Bio je ovo Mirko Dutović. Razgovarali smo o situaciji u Izraelu. A vraćamo se priči sa početka emisije. U Novom Sadu, burno u gradskom parlamentu, istovremeno se održavaju ili bar pokušavaju da budu održane sednice, dve redovne, na kojoj insistira jedna vladajuća koalicija i vanredna sednica na kojoj insistira opozicija koja tvrdi da na to ima pravo prvenstva. Sve ovo od jutra prati naša Lea Apro. Lea, da li se situacija smirila u Novosadskoj skupštini? Da, pa ne znam koliko čujete sada, ali odbornici opozicije sve vreme pište dok se obraćaju i usvajaju, u stvari, tačke dnevnog reda. Tačke dnevnog reda se usvajaju onako automatski, jedva da govore i sami predlagači, a onda kada govore predlagači o određenoj dnevnoj tački, onda opozicija sve vreme duva u pištaljke. I isto se dešava kada se izglasavaju te tačke dnevnog reda, ali to sve ide jako velikom brzinom, tako da postoji mogućnost da se usvoje i svih 141 tačaka dnevnog reda koje su i bile najavljene za ovu sednicu. Inače, drama traje od jutros od 9:30. Kad smo došli ovde, zatekli smo opozicionare koji stoje, znači svih 8 odborničkih grupa koji su stajali ovde ispred sale. Međutim, kada su ušli u skupštinsku salu, zatekli su tamo predsednicu skupštine grada Novog Sada, Dinu Vučinić, sa odbornicima koji čine
ne vlast. I tada je krenulo u stvari prepucavanje između predsednice Skupštine grada i Maje Mrnuštik, koja je predsedavala tom vanrednom sednicom koju je opozicija organizovala, tvrdeći da prema poslovniku Skupštine za to ima potpuno pravo. U nešto oko 10 sati je i predsednica Skupštine grada Novog Sada započela redovnu sednicu, treću sednicu Novog saziva Skupštine grada Novog Sada, i od onda praktično paralelno traju obe sednice. Poslije ćemo vam na kraju pokazati slikom. Odbornici opozicije sve vreme stoje ispred stola gde sedi predsedavajuća, čak i kada je bila pauza za vreme koje je zasedao administrativni odbor, tada je zamenica predsednice Skupštine čuvala njenu stolicu, a obezbeđenje, koje po pravilu ne bi smelo tamo da sedi, je čuvalo stolicu zamenice predsednice Skupštine. Znači, sve vreme se čuvaju pozicije. U jednom momentu, nakon 3,5 sata, Maja Mrnuštik, odbornica LSV-a, koja je sve vreme prestojala pored predsednice Skupštine grada, jer obezbeđenje nije hteo da joj dozvoli da joj donesu stolicu, je ipak morala na pauzu. Međutim, i tada je imenovala svog zamenika koji bi nastavio da vodi tu paralelnu sednicu, međutim nisu ih pustili više u taj deo gde sede predsednica i njeni zamenici. Od onda i dalje traju paralelno dve sednice, opozicija ne odustaje, ne odustaje ni vlast. U jednom momentu je čak sad možemo da pogledamo, ući ćemo da vidite kako to sad stoji, kako izgleda trenutno ovde u sali. Evo vidite kakva je situacija trenutno u sali gde se održava treća sednica Skupštine grada Novog Sada i paralelna vanredna sednica koju je zakazala opozicija Novog Sada. Mi svakako ostajemo ovde i pratimo sva dešavanja i vidjet ćemo dok će da traje ovakav način vođenja dve sednice u Novom Sadu. Hvala ti, Lea. Čuli ste našu Leo Apro i videli kako ovim trenucima izgleda u Skupštini Novog Sada. Dve sednice, dve teme, opoziciji, vlast, naspred jedni, naspred drugi. Videli ste i predstavnike opozicije koji pištoljkama onemogućavaju rad Skupštine. A članovi samostalnog sindikata predškolskog vaspitanja i obrazovanja najavili su protest za subotu, to je sutra, 28. septembar, na Slaviji, koji je, kako kažu, samo prvi korak u njihovim sindikalnim aktivnostima. Od reakcije vlade na naše zahteve zavisiće da li i kada ćemo posegnuti za sledećom sindikalnom akcijom koja je dobila podršku, a to je jednodnevno zatvaranje vrtića. To se navodi u saopštenju ovog sindikata, a o ovome razgovaram sa Slobodankom Ninić, sekretarkom samostalnog sindikata. Dobar dan, hvala vam što ste ovde. Kakav je plan za subotu? Dobar dan. Za sutra. Plan za sutra je da se okupimo u što većem broju na Slaviji. Idemo kod Dimitrija Tucovića, našeg sindikalnog oca, da malo pričamo o našim mukama, pošto nas vlada nije očigledno čula. Ono što mi želimo, želimo da zadržimo standard iz 2023. godine, kada je tehničko osoblje imalo samo 5,5% platu veću od minimalca. I mislimo da oni to zaslužuju. Politika koju se sada vodi i ono što nam je ponuđeno nas je natrlo da se okupimo.
na Slavi i da to bude početak naše borbe sindikalne, da ustanemo od stola na neko vreme i da odustanemo od dogovora na neko vreme. A hajde da samo da se podsjetimo šta su vam tačno ponudili, šta za vaspitače, znači, šta za osnovne. Da, mi smo u početku tražili 21%, to nije nasumično, to je to da zadržimo standard iz 23. koji smo postigli zahvaljujući odluci Aleksandra Vučića da za 5,5% uveća plate prosvetarima i na taj način podigne tu delatnost i ljude koji u njoj rade. 18. smo pozvani na vladu i ponuđeno nam je od strane predsjednika vlade 12% za sve zaposlene. Već tada je prosveti ponuđeno 8 i 12. Nama je svima ponuđeno 12. To nije ono što smo tražili, to svakako nije procenat koji smo mi smatrali da smatramo i dalje da zaslužujemo, ali na neki način pokazalo da su nas prepoznali i da su prepoznali koliko je naša osoblja. Tako je. Bitno i važno u svim segmentima da kod nas nema vaspitnog i nevaspitnog osoblja. To su oni sada uveli kao terminologiju koju mi nikada nismo u svojim vrtićima koristili i za nas su svi podjednako važni. Vratili smo se da vidimo šta ćemo sa takvom ponudom, 12 za jedne i druge, ne 21. I nije prošlo dva dana, pozvali su nas da ponovo dođemo hitno u vladu, došli smo ponovo i rekli su, izvinite, povlačimo svoju ponudu, to je prvi put u istoriji pregovora da vlada nešto ponudi, a onda to povuče u roku 48 sati i rekazali su... A šta, sa kojim obrazloženjem? Zašto je pre dva dana moglo, a tad ne može? Da su se preračunali. Nisu dobro izračunali koliko je to sredstava. To je prosto neverovatno. Ono što mi znamo da nas finansira lokalna samouprava, da su lokalne vlasti vršile pritisak da se prosto ne da 12% svima, jer kada vam kažu da je to 900 miliona za sve, a znate da recimo samo u Beogradu 300 miliona mesečno je dotacija za roditelje da ne bi plaćali vrtić koji daje grad. Znači šta je 900 miliona za jednu državu? Pričamo o celoj Srbiji, jel? Da. To je cifra koju su oni nama iznali na tom sastanku. Da nisu mogli da pronađu sredstva. Verovatno su računali na domino efekat. I to je nešto što je moguće da ako daju nama, da će morati da daju i osnovnom i srednjem obrazovanju i svima u prosveti, pa su možda tako razmišljali. U svakom slučaju nismo dobili nikakvo obrazloženje, osim da su se preračunali, da novca nema. A recite mi, to vam kaže ko? Ministar, pomoćnici? Bila je ministarka... Loše računči? Da. Ministarka... Premijer je došao, ovaj predsjednik vlade je, Vučević je došao na prvi sastanak i on nam je iznao ponudu. To je prvi put da smo mi sjeli sa nekim koji je na toj poziciji da se nama razgovara za stolom. A onda nije došao na drugi sastanak, poslao je svog šefa kabineta, bila je ministarka prosvete, bili su šef radne grupe za predškolstvo pri vladi, ali on nije bio. I oni su vam rekli to što smo vam prvi put rekli, to sam ne može. Da, to sam nam rekli. I šta dalje? Pa, mi smo sindikat koji okuplja samo predškolstvo i sad se malo pravi ta zabuna da li ćemo mi zaključati, nećemo, pominje se taj drugi, došlo je malo do pometnje. Mi imamo svoj plan kako ćemo voditi celu situaciju kako želimo i moramo da je vodimo. Znači, prvo su ovi protesti, posle toga ćemo krenuti sa protestima u lokalnim samoupravama i tako dalje. Onda postoji datum od koga ćemo krenuti sa jednočasovnim ili dvočasovnim zatvaranjem vrtića, što je štrajk upozorenja. I ono što je poslednja sindikalna oružje, to je zatvaranje vrtića. Nažalost, mi ne želimo da stignemo dotle, mi želimo da se vratimo za sto, želimo da rešimo problem na miran način. Ali ako ne može, ne može. Moramo ovako da probamo. Ali dobro, šta vam je prvi sledeći korak? Znači, ovo je sad protest koji u subotu, koji ni na koji način uglavnom neće ugroziti ni roditelje, ni decu. Šta je onda, rekli ste, onda ćete u jednočasovnu, ali recite mi... Sledeći veliki korak je, recimo, štrajk upozorenja. Imamo neki tempo, to bi bilo početkom oktobra, znači imamo neke svoje... Sve zavisi od vlade, da li će oni da...
reaguju, da li će da nas čuju, da li neće da nas čuju. Početak oktobra bio početak štrajkova upozorenja. To znači da se u periodu koji odredimo, sat ili dva, neće primati deca, da će vrtići biti zatvoreni. U kojim gradovima, kojim danima, to je sve nešto što ćemo doneti u hodu, da li u svim gradovima, da li neizmenično u gradovima gde se dogovorimo. To je prva karika. Prvo, da li vas je bilo ko, ova vaša najava, to je već nekoliko dana, prvo, da li vas je bilo ko iz vlade nešto zvao, kontaktirao ili... Ne, računaju dalje. A da li vas razumeju, vaš posao je dosta specifičan, porodice i njihova organizacija zavisi od vas, da li vas razumeju roditelji, dece? Roditelji su nam uvijek bili podrška, ali svakako ovo vreme je tako da čovjek ne može da bira između svoje porodice i potreba svoje porodice i nekog vaspitača ili neke sestre. Razumemo roditelji, razumemo koliko smo njima bitni. Uvek su nam bili podrška. Mislimo da će nam i sada biti podrška. I to je to. Ne želimo da napravimo pometnje u porodicama. Apsolutno ne želimo u njihovom ritmu dnevnom da napravimo pometnju time što ćemo morati na tako grub način da reagujemo. Hvala mnogo. Znači, u subotu protest, pa onda... Da, ja bih još jednom iskoristila priliku da pozovem sve koleginice da slobodno dođu, pošto postoji zastrašivanje po manjim gradovima naročito, da pozovem one iz privatnog sektora koji nemaju pravo ni da se sindikalno organizuju nikako, da dođu iz privatnih vrtića, sve roditelje, sve prijatelje, i pozvali smo i vladu, pozvali smo da pošalju i delegiraju svoje predstavnike i da dođu na trg i da kažu zašto smo u ovoj situaciji, kako smo stigli u ovu situaciju. Bilo bi lepo kad bi neko od njih došao da nam se obrati. Vidjet ćemo. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Bila Slobodanka Ninić iz Samostalnog sindikata predškolskog vaspitanja i obrazovanja. A da li će apotekarska ustanova Kraljevo nastaviti da postoji, trebalo bi da se pitaju građani. Gradskoj izbornoj komisiji predata inicijativa za raspisivanje referenduma o tom pitanju, koji je svojim potpisom podržalo više od 11.000 Kraljevčana. Nakon provere spiskova sa potpisima, nadležni gradski organi imaju rok do 2 meseca da raspišu, organizuju i sprovedu referendum. Iz Kraljeva izveštava Nenad Božović. Posle 3 meseca radnici apotekarske ustanove Kraljevo i odbornici Ujedinjene opozicije u Skupštini Kraljeva skupili su oko 11.000 potpisa. Nešto više od onog potrebnog broja za održavanje referenduma. A na referendumu bi građani trebali da zaokruže da li su za to da apoteke ostanu u vlasništvu grada. Naime, do ovoga se došlo nakon što je gradska vlast odlučila da 8 atraktivnih lokacija, odnosno apoteka, izda privatnom konzorcijumu na 10 godina. Time je dovedeno u pitanje rad apotekarske ustanove i sam njihov opstanak, ali i opstanak zaposlenih u ovoj ustanovi. I to je tema našeg razgovora. O tome razgovaramo sa Predragom Voštinićem iz Lokalnog fronta. Gradska izborna komisija koju ste vi predali potpise ima rok 2 meseca da raspiše referendum. Da li vi očekujete da će to u tih 2 meseca sve završiti? Najgore je što mi više ne možemo ništa da očekujemo, a da to bude u skladu sa zakonom, jer mi sve što smo do sada radili svodi se na neka očekivanja i nečiju dobru volju. Inače, po zakonu je tačno da imaju sada jedan kratak rok za proveru verodostojnosti potpisanih izjava i onda 2 meseca za raspisivanje samog referenduma. To je, dakle, po zakonu, ali s obzirom da ovde stvarno mnogo malo stvari je ostalo da funkcioniše po zakonu, uglavnom je po nekoj poslušničkoj volji koja se sprovede iz Beograda i iz drugih centara moći u ovoj zemlji, mi stvarno ne možemo da računamo na zakon, ali to znači takođe da nećemo odustati od insistiranja na sprovođenju zakona. Na tom listiću će se zaokruživati za, odnosno da li su građani da apotekarska ustanova Kraljevo ostane u vlasništvu grada. E sada, ono što hoću da vas pitam, čim ste vi predali potpise, oglasio se Gradski odbor Srpske napredne stranke. Oni su rekli da vi obmanjujete javnost sa kupljenjem ovih potpisa, da ukoliko dođe do situacije da se stave katanci na apotekarski ustanov, odnosno da se raskine ovaj ugovor, da ćete vi biti krivi za to i da će građani ispaštati. Da li vi uopšte mislite da grad Kraljevo ima ikakve šanse i da želi da sačuva sada apoteke, jer vidimo da se to dešava u svim gradovima u Srbiji?
Zapravo, Kraljevo nije među prvima, nego među poslednjima koje ima još uvek apotekarsku ustanovu, ali je i prvo koje je počelo borbu za sopstvenu apotekarsku ustanovu i tome stvarno treba da zahvalimo svim ljudima iz opozicije, a pre svega vrlo opredeljenim i potpuno nepokolebljivim apotekarkama zaposlenim u ovoj ustanovi. To da li je moguće da mi to sprovedemo do kraja, nije više prepucavanje između opozicije i gradske vlasti, nego moramo da podsjetimo da je 11.000 potpisa zapravo nekih 12% ljudi koji ovde žive, a otprilike 15% biračkog tela. 15% biračkog tela je izašlo i svojim potpisom reklo da želi da zadrži apoteku u svom, a ne u vlasništvu opozicije ili gradskog veća. Dakle, građani Kraljeva žele svoju apoteku. Već 3 meseca nemamo apotekarsku ustanovu koja radi noću. Nemamo galensku ustanovu, dakle niko ne pravi preparat. Sve što je moglo, sve se pokazalo u ova 3 meseca kako bi funkcionisalo. Optužiti nas, odnosno nas koji smo učestvovali u ovoj inicijativi za propast ove apoteke, bilo bi jednako kao da nakon srušenog aviona optužite nekog od putnika. Dakle, onaj ko upravlja i apotekom i gradom je odgovoran i za apoteku i za grad, a ne oni koji pokušavaju da spasu ono što je od imovine ostalo. Da se vratimo na ovaj referendum. Bili smo svedoci u ne tako dalekoj prošlosti da smo videli gomilu nepravilnosti na izborima, posebno na ovim poslednjim lokalnim koji su održani. Ukoliko dođe do referenduma, da li možete da očekujete neki sličan scenario od strane vlasti u Kraljevu da se nešto slično sprovede kao i na lokalnim izborima? Možemo da očekujemo sve vrste podmetanja i kočnica. Dakle, mi stvarno ne očekujemo, čak i još uvek ne možemo da budemo sigurni da će oni sprovesti zakon do kraja i raspisati referendum. Dakle, do te mere ide nepoverenje u institucije i sprovođenje zakona. A kamoli kada dođe do toga da će oni to uraditi lagodno. Inače, kada smo prikupljali potpise, čuli smo na nekoliko mesta da su neki gradski čelnici išli za nama i govorili pa oni to skupljaju jer ako opstane apoteka i ako vi izglasate to što ste sada namerili, biće vam manje asfalta. Kao da je asfalt jedina vrednost u ovoj državi i ponovo, po ko zna koji put ucenjuju ljude po selima da će nešto biti uskraćeno za metar ili dva asfalta. Dakle, potpuno nestvarno. Mi očekujemo da nećemo imati suvislu raspravu o javnom interesu, da nećemo imati suvislu javnu raspravu o značaju opstanka apotekarske ustanove i u svakom smislu očekujemo da će nas nekako sabotirati, ali istovremeno im poručujemo da nećemo odustati. A šta znači to u tom, vraći se opet na saopštenje gradskog odbora Srpske napredne stranke, a ne gradonačelnika ili gradske vlasti, da će oni proveriti svaki potpis koji ste vi predali. Kako vi to vidite? Gradska vlast, odnosno izborna komisija, mora da proveri svaki potpis, ali Srpska napredna stranka ima pravo samo kao pojedinac. Dakle, oni to kao institucija ne mogu. Inače, Srpska napredna stranka po lokalnim odborima samo glumi pravno lice. Kada pokušate da ih tužite, oni se pozivaju na Beograd jer su tamo registrovani. Tako da je to samo jedna fantomska organizacija poslušnika iz Beograda. Hvala vam što ste izdvojili vreme i govorili za N1. Hvala vama na prilici. Evo, čuli ste Predraga Voštinića iz Lokalnog fronta odbornika u Skupštini Kraljeva. Još za kraj ću samo da vam kažem da je bilo potrebno oko 10.200 potpisa za održavanje ovog referenduma, da su oni predali 11.000, upravo iz razloga da ukoliko se desi da neki potpisi ne budu prihvaćeni, da imaju taj višak i da bi ispunili tu formu na osnovu koje bi mogao da se raspiše referendum. Gledajte jedan studio live u 14 časova, sledi najnoviji pregled informacije, zato ostanite uz nas.